Ponovo smo zajedno, Željko i ja, a ovo je uvod u našu narednu priču. 27. oktobra oboren državni rekord u padobranstvu na vojnom aerodromu Batajnica. Ivan Nikolić, padobranac, jedan od onih koji su se našli među 27 najhrabrijih. Ivane, dobro jutro i dobrodošli. Vreme, da li vas je poslužilo taj dan? Taj dan jest, da. Inače, ovaj pokušaj je trajao skoro 10 dana. Malo smo imali odlaganje, što zbog ove organizacije, što zbog vremenskih uslova. Ali taj dan je uspelo. Interesantno, među padobrancima bile i 3 devojke. Jeste. Jeste. To su naše devojke iz Udruženja žena letača. Oni su i nosioci cele ove akcije, oni su organizatori cele priče. Počele, ceo projekat je, ideja je nastala još prošle godine, a poslednja 3-4 meseca je onako bila ovo kao finalno izvođenje od dobijenja saglasnosti od Ministarstva odbrane, komunikacije sa vojskom i tako dalje. Tako da najveći teret svega toga su iznele te naše žene letače. Finalna verzija izgleda sjajno. Kako se uopšte, kada se odlučite da pravite nešto ovako, odakle se kreće? To morate da pitate naša 2 trenera koji su bili na mukama stvarno tih 10 dana. Pojedinačno nije toliki problem da se ovo sve izvodi. Svako od ovih ljudi je kvalifikovan da samostalno upravlja svojim telom, da menja brzine, da ide napred-nazad. Ali treba povezati sva ta tela. Tako je. To se sad vežbaju u ovom vazdušnom tunelu, vertikalnom. Tako da, kažem, pojedinačno svako od ovih ljudi je zaslužio da bude u ovom rekordu. Čak i ovi ljudi na širem spisku. Na širem spisku je bilo oko 40 ljudi. Ali najveći problem je koji u celoj Srbiji bilo da se to sve koordiniše i da to sve funkcioniše. 27 ljudi treba da sredi svoju brzinu padanja, da svi padaju istom brzinom, da za sve to vreme da ne izgube mogućnost kretanja u vazduhu. Tako da to je u principu bio najzahtevniji deo. Izvoli. Izvoli. Ne. Osim onih iz domaćih aeroklubova i pripadnici vojske su pomagali? Pripadnici vojske su takođe članovi domaćih aeroklubova. To jeste da bi rekord bio zvanično državni rekord, svi učesnici treba da budu članovi Vazduhoplovnog saveza. Tako da ekipa Vojske Srbije je takođe član Vazduhoplovnog saveza. I skakali ste iz njihovog helikoptera. Tako je. Da. Koji je sjajan. To je Mi-8 ili Mi-17. Mi-17, da. Ja ne znam zašto, ali ja kad vidim ovaj snimak zapravo imam asocijaciju na hranu i setim se neke reklame iz 80-ih za paštetu sa padobrancima koji ovako u ovakvom padu mažu paštetu. Jeste vi mogli to da uradite ili to nije tačno i može li da se maže pašteta dok se pada sa te visine? Može da se maže pašteta. S tim što ne vidim neku baš pretiranu poentu. Dobro, ali zapravo moje pitanje je kako uskladiti, kako napraviti to da budete tako precizni? Pa vežbom i skakanjem. U principu sve se postiže treningu. Koliko ste vi puta skočili? 2200. I svaki put je drugačije, kažu oni koji skaču. I svaki put sam preživao. I svaki put. Stvarno? Ima li straha, stvarno, posle toliko skokova? Pa nema. Ima kad se ovakve stvari rade, ima takmičarske tenzije. To je, svi bi voljeli da sve uspe. Ovo je baš bio onako kompleksan mehanizam. Inače, on je rekord samo 25 ljudi. Bilo su tu i 2 snimatelja koje niko ne spominje. I ja bih pozdravio i pohvalio ovom prilikom. Mirko Stupar i Slobodan Jovanović. Tako je, Mirko Stupar i Slobodan Jovanović. Bez njih mi ne bi ni videli ovaj rekord da postoji. Oni su onako punopravni članovi bili ove ekipe. Inače, sudije sude rekord po snimku koji im pokaže ovaj snimatelj. Tako da nas je u principu bilo 27. Ako nas neko pita, mi smo uvek sa kolegama ovako nekako solidarni. Mislimo da je njima bilo najteže pri ovom skoku da zabeleže sve ovo. Idete na novi rekord. Šta je novi izazov? Šta dalje? Gde dalje? Pa stari rekord, ovaj koji je bio star 22 godine, bio 24 čovjeka. Mi smo sad oborili 25. Pa ne znam, možemo ko Sergij Bubka po 1 centimetar. Da idete pomalo, upravo sam to htjela da kažem. Da li ćete ko Bubka ili... Bilo je na širem spisku blizu 40 ljudi
i ja sam siguran da su svi kvalifikovani da mogu to da izvedu. Sad, pitanje resursa, organizacije, vremena, nije bilo lako ovo organizovati, efektivne ove organizacije, trebalo bar 3 meseca, plus 10 dana onako ovog završnog dela, što je bilo skakanje i trenizi. Tako da pitanje je kad ćemo sledeći put da se organizujemo, ali to treba da bude još veća formacija, što da ne, 30, 35. Interesantno da je, ja sigurno, ne, visina nije nešto što ja volim. Interesantno da je među skakačima bio i jedan među vama koji je učestvovao u obaranju prethodnog rekorda pre 22 godine. Pa nisam u jedan, bilo ih je najmanje dvojica. Momčilo Pavlović i Ljubiša su bili u prošlom. Možda i još neko, mislim da je još par ljudi iz vojske bilo. Bilo ih je 3-4. Dakle, ne odustaju. Za ljude iz vojske nemamo informacije. Ja sam imala za... Ne držite me za reč, ali mislim da ih ima i više. Ja ću pročitati, jeste da ih ima. Snimatelje smo pomenuli 25, ali bit ću brza. Radoslav Korać, Nebojša Jandrić, Boris Vukadinović, Milena Mirković, Uletilović Milka, Nana Vujčić, Đorđe Nijemčević, Draško Pantović, Jovan Đokić, Milovan Janković, Saša Suvajđić, Slobodan Nikolić, Kržalić Vladimir, Ivan je ovde sa nama, Momčilo Pavlović, Ljubiša Naumović, Vojkan Ivanović, Predrag Pavlović, Radmila Ćurić, Siniša Mičić, Dragan Ćurčić, Kačavenda Darko, Mitić Ivan i Milan Svetozarević, odnosno Đorđević Ivan, 25. Snimatelji Stupar i Jovanović, Mirko i Slobodan, to smo već rekli. To su ljudi koji su oborili rekord. Sjajno. Pa Dobranstvo, koliko je to skup sport, skup hobi? Pa skup je svugde u svetu. U Srbiji je isto toliko skup, samo što nam je manje plata. Tako da je nama skuplje. Da, tako da ispadne skuplje. Mislim, košta oprema isto koji svugde. Kod nas moramo da je kupujemo u inostranstvu. Letelice koštaju isto ko što koštaju svugde. Tako da, u principu, ko se tom predrasudom priđe problemu padobranstva, nikad se ne bi ni bavio tim. Ovo u principu se sve dešava onako isključivo iz entuzijazma. I kad stavite padobranstvo na prvi stepenik liste prioriteta, onda vam nije skupo. Onda malo manje trošite za druge stvari. Odregnete se kafane, a možete da skačete. Ivane, hvala puno što ste bili jutros naš gost i nadam se da ćemo se vrlo brzo videti sa nekim novim rekordom. Hoćemo mi sada na... Hvala vam mnogo.